najma sa onim od kako smo pokrenuli 2010. godine. A ovaj program jeste prvi u nizu kojim ćemo obeležiti jubilarnu 10. čitalačku značku. Smatrali smo da je izložba koja je proputovala gotovo celu Srbiju, a tiče se omiljenog dečijeg i pisca za odrasle Dušana Radovića, pravi način na koji možemo da obeležimo znači naše jubile, a odigrala se u godini kada je 35 godina od smrti Dušana Radovića. Izložbu su uradile kolege iz Biblioteke Grada Beograda i lako smo se dogovorili, a nastavak programa odigraće se već naredne nedelje u 12. gostovanje dečiji stvaralac, svestrana Elizabeta Gorgijev, koja će se družiti sa najmlađim takmičarima, a već narednog dana bit će na nas u gostima Stefan Tićmir, dobitnik nagrade politike i zakonike.